Snaga uma. Ćao, vi gledate i slušate podcast Snaga uma, prostor u kom razgovaramo iz nedelje u nedelju o nekim temama koje nam na ovaj ili onaj način prilično utiču na kvalitet života. Ove nedelje govorit ćemo o istini kao kategoriji, a moja sagovornica je profesorka Srbijanka Turelić. Profesorka, dobar dan i mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za ovaj razgovor. Dobar dan, hvala vama na pozivu. Tema je zaista zanimljiva. Pa da vidimo šta ćemo da konstatujemo na kraju. Šta za vas, pošto dosta se koristi taj termin život u laži, a šta za vas znači život u istini? Imamo tu medijsku stranu, dakle tu tendenciju da olako prihvatamo informacije s jedne strane, a opet i taj odnos prema istini koji ume da bude mnogo ličniji jer se preslikava kasnije i na privatan život i odnose međuljudske. Pa ja bih rekao da prvo istina se prevashodno počiva iz privatnog života, onda se ona preslikava negde drugde. Iako mi se čini da zapravo privatni, javni život ne bi trebalo da budu nedeljivi, dakle, ne bi trebalo da ono što je za vas istina u privatnom životu bude laž u javnom ili obrnuto, nekako mi se čini da to ne valja. Ne valja biti podeljena ličnost. Ja moram priznati, istine ima zapravo jako malo. I meni se čini da se mi neprekidno sporimo oko interpretacija, a ne zapravo oko istine. Dakle, istina je da vi i ja sedimo sada ovde u ove dve vrlo udobne fotelje. I sad ja mogu da kažem, ja razgovarala sam sa Miljanom u istini i ona me nekako celo vreme prezrivo gledala. To za mene je istina, to je moj doživljaj. Vaše doživlje je da ja besramno lažem, jer ste vi mene gledali baš sa simpatijama, recimo. I onda počinje spor. Ko od nas dve laže ko govori istinu? Dakle, to je nesporazum, da, komunikacijski šum. Prosto je pitanje, gde mi, šta mi nadgrađujemo na tu istinu? Dakle, postoji činjenice koje su nesporne. Mi smo skloni kao ljudi da na to nadogradimo svoje sopstvene osjećaje, pošto su oni naši, mi u njih naravno verujemo, za nas to postane apsolutna istina i onda idemo iz nesporazuma u nesporazum. Dakle, to je jedan segment. Naravno da ima ljudi koji svesno lažu da bi ostvarili neki cilj i tako dalje. To je potpuno drugo. I tu skoro da se meni čini da i nema o čemu da se razgovara. Dakle, to je prosto besramno, to je naravno nevaspitano, ali to ima jednu dozu baš besramnosti. I ja ne mislim da kad tvrde da postoje patološki lažovi, ja to zaista ne znam, zovite nekog lekara, nek vam to objasni. Ono što mi vidimo u ovoj zemlji... Postoje, sad, pošto razgovarala sam samo digresija sa psiholozima, postoje to patološko laganje, ono što su meni psiholozi rekli, nekad ume da bude simptom drugih oboljenja, nekad dolazi samo, ali prepoznaju ga, psihologija ga definitivno prepoznaje. Meni se čini da se to prepoznaje i sad dobro, to je naravno neka vrsta bolesti kao i svaka i ne treba, o bolestima se ne sudi. Postoji, jel, laganje iz interesa, koje u stvari to o kome govorimo, ono je prisutno u ovoj zemlji jako, jako mnogo, ali nažalost mi imamo živimo u trenutku kad je to prisutno nekako se raširilo. Nismo ga mi izvezli, nije to naš izvozni proizvod, nismo ga ni uvezli. Prosto bih rekla da je autohtono se na raznim mestima laže zarad interesa i to je prosto ružno. To je zaista ružno. To je naravno, dakle, da li je laž nekad korisna? Pa u izvesnom smislu umerena laž može zaista da spreči paniku i tako dalje. Dakle, ako sedi 20 ljudi u nekom malom prostoru i neko naprasno vikne vatra i svi potrče, neće niko izaći. Ako na neki drugi način pokušate da ih izvedete napolje, pa onda im saopštite šta je bilo. Dakle, ne ostavite ih naravno da žive u laži. Ja sam se igrom slučaja jedan put zadesila u avionu koji je letao za Frankfurt,
koji se nekako čudno spustio, aterirao bez problema. Jedno nismo dobili ni vodu, ni kafu, ni ništa, davno je to bilo. I onda su nam rekli da su otvorena prednja i zadnja vrata, da nas mole da što brže napustimo avion. Ali vrlo mirnim glasom i ljudi su stvarno počeli lagano da izlaze. Ja sam nekako bila u sred aviona, pa sam bila bukvalno poslednja. Ispred mene je bila neka gospođa, pamtim je, u bundi, malo dugačko, i sad to jeste malo teže sići, ni stepenice, ništa, žena se potpuno normalno ponašala, ali je stjuardesa stajala da nas isprati s nekim čudnim grimasama na licu, i kako je ova počela da petlja, ona je na jedan put uzviknula: trčite, bežite, što dalje, u avionu je bomba. Kako je ta žena, gospođu Bundis, išla, ja ne znam. Ja znam da sam, ja imam utisak, skočila od svrha do dna onih stepenica, mlada sam bila srećom, otrčala do autobusa koji je bio beskreno daleko. I kad sam ušla u autobus, uhvatila sam se za gornje šipke i tresla su mi se noge od straha. Dakle, da su oni nama u tom avionu rekli trčite svi napolje, bomba je bomba, na kraju nije bilo. Avioni samo imali dojavu da je bomba. Da je bomba stvarno bila u avionu, niko od nas ne bi izašao. Dakle, hoću vam kažem, u nekim momentima ćete vi istinu prikriti, odložiti i tako dalje. Ali to je odloženo, oni vama nisu izgovorili laž. Na kraju su nam naravno saopštili što je bilo, to može biti korisno, nije situacija. Ali generalno uzem, laganje, svesno laganje, svesno obmanjivanje, da bi ja iz toga izvukla korist je... Prosto je ružno, ali je veliko pitanje kako se ljudima objasni šta je laž, šta je istina. A koliko su se ljudi odvikli od toga da laž dožive kao uvredu? I da laž, bilo da je od, ne znam, državnih službenika ili od medija, da jednostavno to dožive kao uvredu i da u svakom trenutku svog života jednostavno se nose sa tom idejom koju ste sada pomenuli. Laž je ružna. Jer mi svi često pominjemo te bele laži, ali koliko zaista puta u životu imate situaciju da imate dojavu o bombi ili neku takvu situaciju u kojoj treba da prikrijete istinu? Više manje tokom života svi mi znamo kada smo iskreni i kada nešto muljamo, blago rečeno. Koliko smo se odvikli od toga da istinu smatramo jednim nivom poštovanja? Ja se zaista plašim da smo se odvikli. Ja prosto se plašim da mi sad već živimo u društvu u kome se očekuje, barem na javnoj sceni, očekuje da ćete biti slagani. I što je najlepše, kad vam se kaže istina, vi više niste sigurni da čujete istinu. Tako da tu više nikoga ne vređa. Ja mislim da to postalo očekivanje. Kad izađe bilo ko iz aktuelne vlasti, ajde da ne spominjemo imena uvek, i krene nešto da vam priča, vi apsolutno ste skloni da ne verujete u to. Pa makar zaista. Meni se čini, kad bi neko od njih izašao i rekao zemlja je okrugla, a ja bi pogledao i rekao čekaj, da provjerimo mi to da li je zemlja stvarno okrugla. Dakle, ja mislim da smo stigli upravo u suprotnu fazu. Naravno, ja sam stigla i neki niz ljudi je stigao. Ima ljudi koji nisu stigli, za koje je ta izgovorena reč, to vuče korena opet iz moje rane mladosti televizije, pa ono što je rečeno iz tog četvorougla je tako, jer ja to znam, odakle znaš, bilo na televiziji. Ima ljudi koji, nažalost, veruju i to je vrlo opasno. Jer takvim ljudima je onda jako, jako teško objasniti šta je zapravo istina. Ali naravno sad i ova druga strana, ajde, moramo i to kažemo, i mi volimo da manipulišemo poluistinama. Dakle, uhvatit ćemo se za nešto što je nesumnjiva istina i onda ćemo nadograđivati svoje lične osjećaje koji su naravno negativni zato što potiču iz otpora prema onima o kojima pričamo. A tako to je da, manipulacija već. Pa, naravno. To je po definiciji manipulacija. Ja uzmem nešto, kažem istinu da bi dobila vaše poverenje i onda vam, dok ste vi, da kažem, opušteni prema meni, podvalim neki stav onda, ili neku laž ili nešto. I onda, u stvari, smo došli dotle da sad u stvari više niko nikom ne veruje.
Ja moram da priznam, ja imam problema i sa mnogo banalnijim stvarima od onih o kojima se obično priča. Mene recimo užasno nervira jedna reklama koja ide u poslednje vreme na televiziji, ne znam koja banka daje kredit, pa sad neki ženski glas objašnjava kako je oročeno na 20 meseci, a to nije dugo, a mala je kamata, pa to, i to je fantastično rešenje. I sad ja zamišljam nekoga koji je stvarno u finansijskim problemima, koji u stvari ne zna šta je kamata, ne razume o čemu se radi, ne zna ni koliko je dugo 20 meseci, prosto neko koji zaista je neiskusan i nije dovoljno obrazovan da bi to razumeo, gleda tu žensku, sluša taj glas i misli, e, ovo je za mene rešenje. I ja prosto, ja sam stvarno rekla da imam uca kad me neko pita, bi zakonom zabranila tu vrstu varanja zapravo ljudi. Dakle, to, prvo, da li je to istina ili nije istina? Šta je, da za koga je 20 meseci kratko, za koga je dugo i ko si ti da procenjuješ da li je to dugačko ili kratko? Razumete? Dakle, ništa od toga što je ta žena rekla, i postoji kredit, 20 meseci, sve sto činjenice. Način na koji ih vi sklapate, koje je naravno reklama, izvinjavam se, malo ulazim u vaš posao. Ne ulazite u slobodno. Dobro, u red. Je prosto takav da vi idete za time da nekog neobrazovanog, koji ne razume o čemu se radi, navučete na to i da ga onda isterite kao limun, toga imamo neprekidno, jer on to nije u stanju da otplati, podnese i tako dalje. Dakle, užasno, a pri tome, pošto mi nemamo ni taj kritički odnos šta je istina, šta nije istina, malo se o tome govori. Malo se o tome govori, laž je svuda oko nas i nekako smo oguglali na laž i to nije dobro. A da li je to na neki način stvar vaspitanja, nečega što se malo prenosi, malo te ne s generacije na generaciju, ta ideja, ma dobro je da nam nisu rekli istinu o koroni, ko zna šta bi se desilo, ne bi mi mogli da podnesemo istinu za ovo, za ono, pa kako će da nam kažu istinu kad... Da li malo je to stvar i odnosa i našeg vaspitanja, da li to vučemo iz kuće? Vučemo, dakle, prvo, to podcenjivanje šta bi mi podneli, a šta ne bi podneli, prosto mislim da nije u redu. Ja mislim da u kriznim situacijama kao što je ova, nacija zaslužuje da joj se kaže istina. Zaista mislim, dakle, to bilo je tih na televiziji, pa mi nismo rekli zato što eto, nismo imali ništa. Ne, ja mislim da je to bilo, prosto mi se čini da pristojni ljudi zaslužuju da znaju o čemu se radi. Što se tiče vaspitanja, to je meni teško reći. Dakle, stvar ja mislim počinje zaista još u zabavištu i u osnovnoj školi. Jedno vezano za istinu, u nekom širem smislu, ako hoćete vezano za prevaru, to je naša sklonost ka prepisivanju. I tu u stvari, ja mislim da mi tu počinjemo da nemamo jasan kriterijum šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno. Da li mi lažemo sami sebe? Taj moj omiljen stvarno primjer je, naše čerke su pošle u osnovnu školu u Americi, vratili smo se naravno ovde, starija čerka je zbilja treći razred osnovne, a obe su u engleskom bile, praktično je to bio maternji jezik, i sad oni imaju neku pismenu vežbu iz engleskog, ona dolazi kući uplakana, jer ceo razred s njom ne govori, ona nije dala nikome da prepiše. Našta, naravno, i suprug ja budemo malo osupnuti, zašto naše dete je tako sebično. A ona nama kroz suze, danas je pamtim, priča. Ali kako ne razumete? To je varanje. Varanje učitelja i varanje sebe samog. Dakle... Koliko je samo godina imala? Ona je tog momenta imao 8 godina, a mi je to nismo naučili. To je naučilo u školi, u Americi. Razumete? Dakle, taj prvi osjećaj da ti varaš sebe, time što sam ja od tebe uzela da nešto prepišem, ja varam sebe da ja to znam iako ne znam. I tu negde ja mislim da počinje u stvari taj odnos, prvo biti iskren prema sebi, sagledati sebe, priznati sebi svoje mane, svoje vrline, sve to u redu. Sagledati tu neku kućnu atmosferu. Ja mislim da je zaista unutar kuće najvažnije decu ne lagati. To ne znači da se deci mora uvek sve ispričati. Možda postoje stvari koje ne mogu ni da razumeju, pa nema ni razloga da im se... Ali nikad ih ne lagati, nikada im ne obećati nešto što nećete ispuniti.
To su jako dobri savjeti, ali ne lagati decu znači i da je nedopustivo reći detetu, ne znam, doći će skitnice da te odvedu naravno. Ako ne legneš da spavaš ili naravno. Ako ne opereš zube. Znači naravno, to je na svakom nivou. Apsolutno na svakom nivou. Dakle, deca moraju unutar kuće da imaju apsolutno poverenje da smo mi neki tim koji je iskren jedan prema drugom. Pa kad si ti tužan, onda kaže deci, izvini, danas je mama jako tužna. Možda kažeš zašto, možda ne kažeš zašto, ali prosto i to je neko ljudsko osjećanje. Ne treba razvući neki kezi, sve je u redu, a u stvari ništa nije u redu. Jer će deca to osjetiti i onda počinje. I onda naravno kad izađete u školu, važi to isto. Kad izađete u profesiju, čime god da se bavite, prosto bi zaista trebalo da se prave odnosi na tome. Međutim, nažalost, čovečanstvo nije izgleda tako uređeno. Mi smo skloni varanju. Ja, ako mi se dopalo, evo, pre neki dan, valjda u Vremenu je, Boris Dežulović imao intervju i sad baš se o istini nešto pričalo i on je rekao da se njemu... Ne, izvinjavam se, nije Boris Dežulović, Rambo Amadeus. Rambo je imao vremenu, sada Rambo 30 imao, godina. Rambo imao intervju, ali odlično mu intervju. I Rambo je rekao da se njemu čini homo sapiens uopšte nije sklon istini. Evo kaže, i da, ali da to važi za prosto kompletnu zemaljsku kuglu, za životinski svet isti, kaže šta mislite, koliko muke mora podnese jedan krokodil glumeći lokvanj da bi uhvatio srnu da je pojede. Dakle, ima, mislim to stvarno liči na Ramba. To apsolutno liči na Ramba. Tako da vi imate u stvari taj neki, valjda i ugrađeni mehanizam da bi istina mogla da vas košta. I onda počinje pretvaranje, kad počne pretvaranje, ja se plašim da smo mi pojedinačno izgubili osjećaj šta je istina, šta nije istina i kad je to sad meni korisno ili nije korisno i da li ću ja da kažem istinu ili ne. Naravno, ja kad kažem istinu, ja naravno ne mislim zbog toga biti grub. Dakle, pa jasno je šta je istina. Istina je kada svesno ne lažete nekoga. Mislim, sve ostalo, naravno da postoje nijanse, naravno da postoje situacije. Što ja znam kad nam dođe konteksti, dete, ali... kad nam dođe dete sa nekom frizurom i kaže sad kako ja i sad izlazi negde i kako ja izgledam, ja ne mislim baš izgledam najbolje, ali ja stvarno neću, nećete sad reći, jo, izgledaš grozno. Dakle, ima naravno tih situacija. Ali, i to nije ni laž. Prosto čovjek može da izbegne odgovor, ne mora kaži izgledaš fantastično ako ne izgleda fantastično. Dakle, može tu da se nađe gradacija, ali ja zaista mislim da mi nismo ni u stanju da konstatujemo istinu. To je ono meni što je to, evo, mislim da je veći problem evo, mnogo od banalni, ovih belih laži. Ajmo banalni primjer. Ovaj autoput Miloš Veliki. Da. Napravljen je autoput, ja naravno mislim to je jako dobro za zapadnu Srbiju, da će taj ceo kraj da oživi. I to je jedina činjenica. Dakle, put je napravljen. E, sad kada je priča. Ne valja ništa, ne leži krivine. To prosto nije tačno. Dakle, ja kao dugogodišnji vozač tvrdim da taj put sasvim dobro napravljen i sasvim dobro zleži svojim krivine. Sem ona dva tunela koja su stvarno ostrugali i vidi se da su ih ostrugali da bi mogli prođu kamioni. Zašto je potrebno da ja sad tu činjenicu napravljen put pošto je, moram da napadnem onoga koji je pravio put, moram da umešam još nešto u to što nije tačno. Mogu da kažem, napravljen je put i to je jako dobro za zapadnu Srbiju, ali mislim da je nedopustivo da kilometar toga puta košta koliko košta, odnosno da je nedopustivo da ne znam još uvek koliko košta kilometar tog puta. To je činjenica, dakle, ne znam koliko košta kilometar. Kad bi mi rekao košta, onda bi mogli da kažem da li je to skupo ili nije skupo, verovatno preskupo, ali ja ne razumem zašto mi svi na ovoj drugoj strani nećemo ni da pričamo, mislim, prosto mi je besmisleno o tome i da govorim, da mi nismo u stanju da prihvatimo činjenicu kao činjenicu, pa da onda ako hoćemo već nešto s tim u vezi, pričamo o također činjenicama za to vezanim, a ne da nadograđujemo svoje konstrukcije da bi negirali sve. Razumijete, to je sad, to je, na javnoj sceni je po meni to najveći problem
je pitanje prosto negiranja te neke dihotomije u kojoj ako sam ja protiv vas, sve što vi govorite je laž, sve što ste vi uradili ne valja ništa i nema ni jedne činjenice koju bi ja mogla da konstatujem i to prosto ne može biti dobro. I koliko to zapravo dovodi do jedne apsolutne inflacije istine? Vi onda imate ogromnu količinu nekih kvazi činjenica, kvazi stavova i jednu ogromnu buku u kojoj normalno da ljudi počnu znatno manje da vrednuju i istinu i informaciju i činjenicu i sve. Pa ja naravno mislim da to jeste jako opasno. Ja mislim da je to ono što zapravo sad u celom svetu ozbiljno narušava taj neki proces demokratije, jer cela ideja izbora i cela ideja smene vlasti počiva na tome da ja imam neke ljude koji nude neke programe, ja svima njima verujem i ja biram onoga koji nudi ono što se meni lično čini da bi bilo najbolje. A sad dolazimo u poziciju da ti neki ljudi i dalje nešto nude. Vi apsolutno nikome ne verujete. Prema tome, pošto ja ne verujem, prestaje da bude važno i šta on nudi. Jer to o čemu on priča i onako nema nikakve veze sa... Ispadne ko lepše laže taj... I onda mi dolazimo dotle da je u stvari pitanje ko bolje glumi, ko lepše laže, ko ima više novca, da nekako to glamuroznije predstavi. I ceo proces je besmišljen. Zaista je ceo proces besmišljen. I ja ne znam, i onda dolazimo naravno do populizma, ja priznam da ne znam kako će se svet iz toga izvaditi. Dakle, za Srbiju i ovako i onako, tužna slanka među vihorove, ali ja imam utisak da je ta neka zapadna civilizacija u ozbiljnom problemu od količine laži koja je fake news, kako god hoćete to nazovete, koja je zapravo zatrpala te neke normalne ljudske odnose u kojoj je nekada, čak i u mom detinjstvu, kada se uhvate u laži, pocrvenite. Dakle, ovdje se potpuno zaboravilo da postoje situacije u kojima se čovjek postidi i oblije ga crvenilo, zaista. To još uvijek može samo se pročitati u knjigama. Ja mislim da danas ljudi, ne mogu, ovi mlađi, ne mogu da zamisle kako to izgleda kad se vi aktivno zaista vidljivo stidite zbog izgovorene laži ili nečeg sličnog. To ne postoji. Sad se kada se uhvate u laži kažete, e pa šta? Jeste, imali smo sad u vezi sa američkim izborima situaciju da je Donald Trump tweetnuo nešto, zašto je Twitter odmah reagovao i morao je da označi informaciju kao neistinitu. To stvarno jeste situacija u kojoj bi prirodno bilo da se neko zacrveni, da se postidi. Absolutno. Na očigled celog sveta u trenutku. Absolutno, ali je to totalno, da. Ne, ja imam ucele, to zaista izgubilo. Ja ne znam da li to još sad čovjek ne prati baš sve zemlje. Ja se nadam da u nekim manje razvijenim zemljama još uvijek postoji ta osjećanje stida i srama. Ja mislim da nas... Mislite u javnosti, jer kod pojedinaca postoji. Nas kao zemlju, da smo mi zaista beznadežno počeli da propadamo onda kada je prestala da reč sram vas bilo izaziva bilo kakvu reakciju. Dakle, sa nestankom sramote smo mi izgubili sve brane i ja imam ucao stvarno krenete po Srbije, pitate šta je istina, da po Beogradu ne morate daleko. Te ja ne znam šta bi dobili kao odgovor. Šta je zapravo istina? Odnosno, da li, ne šta je istina, ljudi znaju šta je istina, ali da li istina postoji? Da li je to kategorija koja još uvijek postoji? Ja mislim da bi većina odgovorila ne. I koliko im je važno? Kao kategorija više ne postoji. Pa nije, važna je, oni ne znaju više ni koliko im je važno. Sad smo toliko dugo, se mi lažemo, da je emocija sa ljudi zaboravili kako izgleda život kad vi ne sumnjate u sve, kad vi verujete da je ono što vam je rečeno zaista i tako. Tako da nisam sigurna koliko ljudima nedostaje istina, jer se oni više i ne sećaju šta bi to zapravo, kako bi taj život mogao izgledati. Imate čitav niz generacija rođen, koji sem verovatno u kući, nadam se,
Ali u kući onda morate skrenete pažnju deci, vodite računa napolju lažu. Dakle, i to je naravno stvar koja mora da se uključi u vaspitanje, jer on ne može poverovati. Daće mu neko drogu, daće mu neko nešto, odvešće ga neko negde. Dakle, vi u svetu u kome živite morate reći detetu, ok, mi smo ovde iskreni jedni prema drugom, ali kad dođeš napolje, misli na to da svi lažu. Tako da oni ne znaju kako izgleda život na polju bez laži. Ja mislim da se to izgubilo. A koliko je to nešto što može da se implementira i možda treba da se implementira u obrazovni sistem? Vi ste osoba od nauke, ceo život. Tako da pretpostavljam da imate već po tom automatizmu, jednostavno donosite zaključke i razvijate mišljenje na osnovu činjenica koje opet na ovaj ili onaj način proverite. I to je nešto što se stiče kroz nauku. Ja sam isto kroz novinarstvo na isti prosto ne mogu da imam mišljenje o nečemu o čemu nisam makar malo proverila činjenice. Ne mogu da donesem olako mišljenje. Koliko to bi imalo efekta kada bi se uvelo u obrazovni sistem, naročito sada kada imamo društvene mreže i kad je tako velika količina? Pa ja mislim da bi jako mnogo moralo se radi na tome. To je sad naravno, imate zemalja koji imaju poseban, Skandinavija mislim da je u tome, koji sad već imaju posebne predmete gde pokušavaju da deci predstave šta je fake news i da ih nauče kako se prepoznaje fake news. To je jedan mogući pristup. Drugi mogući pristup, koji je možda i bolji, je da vi kažete ne, ja decu moram da obrazujem i da ih naučim kritički misle. Pa će, ne treba im poseban predmet za to, ako njih naučim da kritički misle, onda će oni umeti da prepoznaju. Ali to naravno podrazumeva da mi zaista posebno u društvenim i humanističkim naukama promenimo i programe i pristup. Za mene je u stvari paradigma. Paradigma kvazi istine i istorija koja je u stvari iskonstruisani narativ i u kojoj postoji beskreno malo nesumnjivih činjenica, a sve ostalo je interpretacija. Dakle, nesumnjive činjenica da se neka bitka odigrala tog i tog datuma na tom i tom mestu. To je verovatno jedina nesumnjiva činjenica. Šta je koji vojskovođa mislio, planirao, nije planirao, uradio? To je napisao neko je pobedio u toj bitci. I to nije istina. To je interpretacija nekog događaja. I ja znam da ima škola u svetu i gde se na tome jako mnogo insistira. Ja recimo pamtim, u nekom momentu je moja mlađa čerka u Engleskoj bila na delu školovanja i sad je bio neki esej. Znači, meni kaže, imala je kao neki test iz istorije, bio je esej. Šta je bio za esej, pitam ja kao majka. Pa kaže, trebalo da kažemo da li su Cromwellove reforme bile ono što je on stvarno zamislio ili ono što je u datim uslovima mogu da uradi. Ja kažem, i šta je tačan odgovor? Pitam ja, da li vidim, da li mi je dete znalo tačan odgovor. Ona meni kaže, mama, nema tačnog odgovora. Možda je jedno, možda i drugo. Moj zadatak da izaberem šta i da umem da obrazložim zašto ja mislim da se o tome radi. Aha, kažem ja. E vidite, kad tako školujete decu, onda ćete vi njih naučiti da oni traže obrazloženje za svaku stvar, pa će oni u traženju obrazloženja shvatiti da vi pričate potpunu neistinu, jer ne stoji. Vi naravno kad slušate naše političare danas, vi posle druge rečenice znate da je to laž. Jer to prestaje, čak i ako ste kao rešili da mu verujete u početku, jer to ne drži, to prestaje da bude konzistentno, to ne drži vodu. To je onako šuplje jedin i zato na svim konferencijama za štampu vi morate da imate pripremljena pitanja. Jer bilo koji polupismen čovek, izvinjavam se, novinari su mnogo više od polupismenog, ali bilo koji ozbiljan čovek koji sedi to i sluša, njemu se samo ređaju jedno po drugo pitanje jer to što se priča ne drži vodu. I ja ne mogu da dozvolim da se postavljaju ta pitanja jer će me onda zaista uhvatiti u laži. Prema tome ja moram unapred da pripremim pitanja da bi to nekako se zaokružilo i da bi ja to mogu da prodam kao neki paket istinit koji će neko da kupi. I to je problem. Dakle, vi zaista morate, isto važi za razna književna dela. Dakle, sad sam ja vama rekla to pročitate i sad ja vama pričam šta je to.
I ako vi meni ne odgovorite da je taj pisac seo to i to i da je to zbog toga i toga značajno, vi dobijete lošu ocenu. Ja mogu da se meni taj pisac uopšte ne dopadne, ali moram da objasnim zašto ja mislim da to nije dobra knjiga. Pa makar to bio i svetski klasik. Dajte mi priliku da ja imam neki odnos prema toga. E, to se nažalost ne razvija. Mislim da to može u čitavom nizu. U nizu predmeta bi to moralo da se na tome radi, ali nažalost mi nemamo taj sistem školovanja. I vidim da nemam utisak da se na tome radi. Koliko je onda važno gajiti kritičko razmišljanje kao nešto što je vrlina i nešto što je poželjno u društvu, a ne nešto što je maltene uvreda? Jer čini se da danas u Srbiji to kritičko mišljenje nije uvek dočekano kao nešto što je potrebno, nego kao treba slepo da mi varuješ. Kako možeš da dovodiš u pitanje bilo šta što ja kažem? Kritičko mišljenje je, ja mislim, najvažniji aspekt nekog ljudskog bitisanja. Vi da bi bili kompletan čovek, morate zaista kritički promišljati i sebe i sve što se oko vas dešava. I bilo bi neophodno da se ono gaji. I bilo bi neophodno da dođemo do mogućnosti dijaloga o nekoj stvari upravo svako sa svoje kritičke pozicije. Nažalost, to se ne prihvata. A pri tome, veoma često, zapravo se i ne radi o kritičkom mišljenju, nego se radi o kritici, a to nije isto. Dakle, prosto, jer neobrazložena, neutemeljena kritika je također potpuno besmislena. Dakle, ako već hoćete neko kritikovati, onda treba obrazložiti šta je to što vi kritikujete i zašto vi to kritikujete, ali to naravno podrazumeva da vi imate razvijenu sposobnost kritičkog mišljenja i da cenite publiku koja vas u tom momentu sluša i da mislite da je važno da vi iznesete svoj način razmišljanja da bi ga oni prihvatili, a ne da vi kažete, ma to je koješta, očekujući će bezrezervno svi sad vama da poveruju da je to koješta. I to su naravno dve strane, dva ovna na brvnu koja ne mogu izaći prosto. Zato što nikad nije stvar ni crna ni bela, sve je uvek negde sivo. Uvek ima propusti i na jednoj i na drugoj strani, o čemu god govorili. Ja prosto mislim da mi kao društvo ne razvijemo kritički dijalog. Mi samo svađamo, a u svađi se nikad ništa nije rešilo. Možda možemo da krenemo za početak, da ponovo govorimo o istini kao nečemu što zaista dugujemo i sebi i ljudima sa kojima razgovaramo. Ja mislim da prevashodno istinu dugujemo sebi. Ja prosto ne znam kako se osjeća čovek koji živi sa nekom gomilom laži koju je izrekao. Prosto žalim te ljude. Ja prosto mislim da to ne može biti srećan i miran život. Hvala vam, profesorka, mnogo na ovom razgovoru i na vremenu. Sa mnom je danas razgovarala profesorka Srbijanka Tureljić. Vi ste gledali i slušali podcast Snaga uma. Tu smo i sledeće nedelje. Prijetno!